I pozdrav ljudi. Evo nas u još jednom videu, još u jednoj prezentaciji nečega. Danas radimo nešto što je meni preko potrebno samoj radionici. Pogotovo za projekte koje počinjem vrlo uskoro. A to je 3D skener. Neko zna šta je to, neko ne zna šta je to, ali evo, zato postojim i postoji ovaj kanal da vam prezentujem to nešto. RevoPoint firma Metro Y Pro skener u pravom trenutku su se javili, ali stvarno pravom trenutku su se javili, kada jednostavno dođeš do tačke gde ne možeš dalje, a ono što je iza iziskuje mnogo vremena, muke i patnje da dođeš do rezultata. U mom slučaju, konkretno. Rezultat je trebao da bude, ja trebam da napravim, planiram da napravim novi simulator sa 6 motora. Totalno drugačiji od ovog koji sam odradio sada. Međutim, opet, ja ne bi bio ja kad bi to radio aluminijumskim profilima ili ne znam čime. Ne. Hoću da napravim sistem nošenja svakog motora ponaosob tubama. Providnim tubama. Da li će biti tuba staklena, plastična, akrilna ili kakav god, bitno je da će biti providna. Da se kompletan sistem u tubi vidi kako funkcioniše svaki motor za sebe. Od svih 6. S tim bit će ukrašeno s nekom LED diodom i tako dalje, da taj sistem dođe malo više do izražaja. Ali večeras nismo ovde da predstavljamo simulator koji počinjem, Bože zdravlje, da pravim, već skener koji mi je stigao da mi to malo više pomogne da dođem do rezultata koji su meni preko potrebni. A to je sistem nošenja. Znači, sistem nošenja. Mnogo bitna stvar. Jedna od najbitnijih stvari u samom simulatoru je sistem nošenja. Kako će simulator da se nosi? Sistem kačenja, klizanja i tako dalje. Znači, šta trebam da napravim? Trebam da napravim, imam motor, imam navojno vreteno od 700 mm, imam sam sistem klizanja koji je na vretenu samom. Ja trebam da napravim od plastike ili ABS-a kasnije, ispočetka od plastike dok ne stignem do ABS-a, da napravim taj sistem klizanja unutar tube kompletan, a koji može da izdrži velike kilaže. Znači, svih 6 motora zajedno nosit će jednu platformu na kojoj će biti dosta kilograma. Sam ja sa 120 kilograma, plus vidjet ćemo monitor, samo sedište, samo postolje, to je platforma na kojoj će da se nosi i tako dalje, ima volan i nosač volana i tako dalje. To iziskuje da nosi nekih 200 kilograma ukupnog tereta, što nije malo, da se razumemo, i za takvu neku ozbiljnu platformu koja treba da se nosi na sve te motore, treba mi zapravo sistem koji će sve to da nosi. Smešno je pričati o plastici i reći da, plastika hoće da nosi. Ako ravnomerno ili ti precizno instalirate ili ti precizno projektujete nešto, ta plastika će da služi samo da bi to odvela od tačke A do tačke B. Znači, ta plastika uopšte ne bi smela da nosi teret, već samo da odveze i doveze od jedne do druge tačke u nekoj zadatoj brzini kojom se to tada radi. U pravom trenutku je RevoPoint sa ovim modelom došao kod mene. Sada imam alatku više da sebi posao dosta olakšam. U ovom videu ćete vidjeti kako sve to ja radim. Ja se bacam na posao, iskenirat ću sve kompletno, vidjet ću, pošto kažu da on može da skenira sjajne stvari, metal bez nanošenja primera, što je još i bolja stvar, a ako ne, nanećemo primer na sam deo, izvući 3D objekat, ubaciti u 3D Max i napraviti delove koji će da se sklapaju sa tim zajedno i na kraju ćete videti rezultat toga i zapravo ono što želim da napravim, a to je nošenje simulatora, jedan od 6 motora koje upravo
projektujem. Uživajte u nastavku. I sada, ljudi, da bi dobili kvalitetan objekat za kompjuter, trebamo ovaj deo da sa sprejom isprišemo, to jest ofarbamo, kao što vidite, da ga matira, da bi sam deo bio mnogo kvalitetniji kad se skenira. Za početak skeniramo glavne komponente, kao što vidite, servomotor, nabojno vreteno i metalne vođice. Sve delove postavljene na rotirajuću platformu, postavit ću i svoju veliku platformu, koju sam napravio baš za ovo. Skener koristi pravi laser, tako da bez problema očitava i metalne površine. Dok radim na ekranu u realnom vremenu mogu da vidim kako se formira 3D model. Kada završim skeniranje, sve fajlove izvezem direktno u STL format i ubacim u 3D Max. Tu dobijam tačan prikaz svakog dela. Mogu da rotiram, merim, odmah vidim gde postoje prostori za nove komponente. Ovo je mnogo preciznije nego ručno merenje jer skener prenese svaku konturu i ivicu tačno onako kako izgleda u stvarnosti. Na osnovu tih skeniranih delova pravim nove plastične nosače i spojne prstenove koji će ući u akrenu cev i povezati sve 3 vođice. Na ovaj način mogu da proverim kako se sve uklapa pre nego što uopšte nešto odštampam ili odradim. Praktično, Metro Y Pro mi daje digitalni kalup za dalje projekte. Kada završim modelovanje, dobijem ceo sistem koji se savršeno uklapa, to je motor, vretreno, vođice i akrena tuba. Sve dimenzije su precizne u milimetar i mogu odmah da pređem na izradu fizičkih delova. RevoPoint Metro Pro mi je omogućio da bez gubitka vremena i merenja dođem do tačnog modela sistema nošenja simulatora. Za sve koji rade prototip, simulatore i bilo kakvih tehničkih konstrukcija, ovo je alat koji ozbiljno ubrzava posao. Bacamo se na edit, to jest na sređivanje ovog dela koji smo napravili. Ovo je RevoPoint Metro Y Pro 3D skener. Jedan od najpreciznijih kompaktnih skenera koji trenutno možete da kupite. Koristi plavi laserski sistem i strukturalno svetlo, što omogućava da uhvatite i sjajne i tamne i kompleksne površine bez potrebe za markerima. Njegova tačnost ide od 0.02 mm, a brzina skeniranja je čak 7 miliona tačaka u sekundi. To znači da u par sekundi možete da napravite neverovatan detaljni 3D model realnog dela. Radi preko USB-C ili Wi-Fi 6 veze, a ima i ugrađen RGB kameru koja hvata boju i teksturu objekta. Podržava sve popularne formate STL, OBJ, PLI, FBX, GLTF, tako da skener može odmah otvoriti u 3D Maxu, Blenderu, Fusion 360 ili programu za 3D štampu. Minimalna veličina predmeta koju može da uhvati je oko 10 mm, a maksimalna oko 1 metar, što ga čini idealnim i za male, precizne komponente i za veće tehničke sklopove. Dakle, ovo nije igračka, već ozbiljan alat za sve koji se bavi inženjeringom, simulatorima, prototipima ili preciznom mehanikom. I evo nas na kraju da vidimo da li ovaj skener zapravo radi ono zašto je i napravljen. A to je da vam omogući da deo sa njim zajedno napravite kako treba. Ja sam odradio to nakon par sati 3D štampe. Napravio sam 3 dela, dodao sam još jedan koji će biti iznad gore, koji će nositi 3 čelične šipke. Zapravo te 3 šipke će prolaziti kroz ove leže i držat će platformu. Jedan od 6 motora, kako sam rekao. Svaki će biti identični, svaki će biti isti ili ti identični, ali ovo je jedan od, možda ću da modifikujem još, za sada sam hteo da vidim da li skener može da mi pomogne da ovaj posao odradim i projekat do kraja. Ubrzao mi je vreme, ušparao mi je novca, jer neću trošiti toliko para na filamente da iznova i iznova pravim dok ne dođem do onoga što želim. Sada, putem sa 3D skenerom,
ja mogu da iskeniram bilo koji deo, na koji god hoću da napravim bilo šta i to dobijem. Tako da ćemo sada da isprobamo ovo što smo napravili, zapravo što smo crtali, i sada što smo napravili, da isprobamo, da vidimo da li ovo paše kako treba. Prva stvar je ovo malo čudo koje sam napravio, koje ovde prolazi, ali 1/1. Kao što vidite. 1/1. Rupe se gađaju. Znači, ne u milimetar. U mikron. Druga stvar, sad ćemo vidjeti kako to sve treba da stoji. Neću da stavljam šrafove, neću da šrafim, ali čisto da vam pokažem šta sam hteo da iskeniram i zašto sam to skenirao i zašto mi je to sve i bilo potrebno. Prvi deo i najglavniji je nosač tube i povezivanje tube celog sistema sa samim motorom. To je ovaj deo, s tim da se on još modifikuje, treba će i ovde da se odrade rupe, da se postave da se utisnu zapravo matice u koji će da se ušrafi sama tuba da bi ona tu stojala. Nikakav teret ona ne nosi, ona estetski treba da bude tu, ali svakako treba da bude fiksna. Znači, prvi deo je ovde Lego 1/1. Sada stavljamo steznu čauru unutra. Zašto? Zašto su ovi otvori ovde zapravo? Otvori su ovde upravo zbog stezne čaure. Sad možda vidite, ali možda i ne vidite. Moram da imam prostora unutar da bi steznu čauru mogu da ošrafim i pritegnem za samu osovinu motora. Kao što sam to sad i odradio. Druga stvar koja treba da se odradi jeste da se postavi samo vreteno na ovaj deo. I sad, stezna čaura mora da ide dole, zajedno sa njim. To je to. Sada se stezna čaura pritežemo šrafove na njoj, moramo da pritegnemo i gornji šraf koji nosi navojno vreteno. I sada smo dobili jedan deo. Gotov. Ono što sam hteo, ja sam dobio. Ja ne mogu sada vreteno da okrećem, zato što, a možda i mogu, da vam to pokažem kako funkcioniše. Ako okrećem vreteno, zapravo, ovde se ne okreće ni jedan od ovih delova, oni idu gore-dole, zapravo ovaj deo je glavni, on ide gore-dole, vreteno se okreće. U ovom slučaju ja ne mogu da okrenem vreteno, već ću da okrećem taj deo. I to je ono što kažem. On ide gore-dole. Kad se vreteno okreće, on nosi i to je taj simulaciju koju radi. On zapravo će da radi ceo posao. Ovde sam ostavio prostora da bi mogao odavde da provučem šrafove i gore stavim matice i pritegnem ovaj metalni deo za ovaj plastični deo. Najbitnija stvar trenutno je tuba, koja će kroz kompletan deo da prođe i dole se fiksira. Sad ćemo malo ovo da spustimo, da bi mogao da dođe još jedan deo. To je takav rad. Zadnji što ide gore, to je ovaj deo sa 3 ležaja, kroz kojih će ovde biti ušrafljeni 3 nisu navojne šipke, koji će biti ušrafljene 3 šipke čelične, isto će kroz ovaj deo srednji da budu pričvršćene i od gore dolazi poklopac. I ceo sistem jedne noge izgleda upravo ovako. To je sistem koji radim, za koji ćete, eto, u budućnosti videti i na YouTube-u projekat kompletan. Početka i realizacije do kraja završenog rada. To
je to što se tiče Revo Pointa Metro Y Pro 3D skener. Ja mogu da kažem da je meni ovo preko bila potrebna stvar za radionicu. Naravno da sve ovo možete da odradite i bez skenera, ali mnogo vremena, novca bi oduzelo. Ovako, ja sam ovo odradio vrlo brzo, a rezultat ćete videti kad simulator krene da radi. Dakle, to je bio moj test i prezentacija Revo Point Metro Y Pro skenera. Pokazao se kao izuzetno precizan alat koji stvarno može da pomogne u svakom tehničkom projektu. Od ideje do gotovog dela. Meni je poslužio da rešim konstrukciju sistema nošenja simulatora, a vama može poslužiti za bilo koji precizni rad u radionici. Hvala svima na gledanju, a mi se vidimo u sledećem videu.